Hvala ti i tako već. Da. Dobar dan svima. U nedelju u 14:30, mali gradski derbi na Banjici. Jedini minus, neće biti publike, tribine su utihnule, nažalost, zbog situacije iz prošlog kola, ali očekujemo dobar i kvalitetan fudbal. Ekipa OFK Beograda sa eminentnim trenerom Zosom Babićem dolazi na Banjicu, sigurno rival za respekt, ali građevinari posle uspeha u Užicu očekuju pun triumf. Trener ekipe Rada Marko Nikolić. Lepa i tačna najava portparola kluba. Reč je o, mnogi vole da kažu, malom gradskom derbiju. Za nas to je najveći derbi, protivnik sa velikom tradicijom. Tradicijom koja je bogata i koja je u zadnje vreme ponovo počinje da liči na onaj OFK Beograd koji je bio u nekom prethodnom periodu. Utakmice Rada i OFK Beograda su uvek neizvesne, uvek uzbudljive, uvek nose jednu veliku draž. Ono što je vrlo zanimljivo ovoga puta, to je da se igra bez publike. Nismo navikli da igramo utakmice protiv OFK Beograda bez publike. Meni kao treneru i igračima fudbalskog kluba Rad je jako žao zbog takve jedne situacije. Navikli smo na tu podršku koju imamo sa tribina i pogotovo u tim utakmicama specifičnim kao što je protiv OFK Beograda, koja će nam nedostajati ovoga puta, ali kažem ponovo, morat ćemo da svi zajedno pripremimo svoje glave i tela i da odigramo utakmicu na način kao da je pun stadion iza nas. Pružili smo jednu izuzetno dobru partiju u Užicu i sasvim zasluženo pobedili dobrog protivnika na teškom gostovanju. Međutim, nedelja je prilika za novo dokazivanje, nova utakmica, novi protivnik. Protivnik koji ima nekoliko jako visokih igrača, dosta kvaliteta na različitim pozicijama u timu. Ambijent kod nas je dosta dobar, što je logično posle ovako dobrog starta prvenstva. Ne imamo, kažem ponovo, 7 bodova iz 3 utakmice i nismo primili gol. Samopouzdanje raste iz dana u dan i mi ćemo učiniti sve da se taj neki trend nastavi i posle ove utakmice u nedelju. Ako god bude uskočio u tim sada za sutrašnju utakmicu ili za neke naredne utakmice, kao i da ulazi sa klupe, apsolutno imam puno poverenja u sve te igrače i mislim da imaju kvalitet i sposobnosti da mogu da iznesu i teret derbi utakmica i svih ostalih. I da pokažu naravno svoj kvalitet koji poseduju i koji ja očekujem da oni željno iščekuju da imaju priliku da pokažu na terenu. Samo da rezimiramo. Nažalost, u nedelju neće biti publike, ali Radov cilj je jasan. Nedelja u 14:30. Za nova voda 3.